You said the same thing I told ya. My eyes are clear, there's no secret. I wanna know, was it serious? I need it clear, my best friend. Is it easy to show with the weight of the world on my shoulders? I ćao društvo, ja sam Sanja i dobrodošli nazad na moj kanal. U ovom videu radimo jedan novogodišnji make-up look sa akcentom na oči i na usta. Dakle, ovo je idealna šminka ukoliko želite da isteknete i oči i usne, da to ne bude nešto previše i pretarano, a opet želite, jel te, da isteknete i usne sa jakim karminom, a i oči nekim ovako trepavicama, gliterom, eyelinerom, nebitno. Ja mislim da je ovo savršena kombinacija ukoliko želite ta dva. I da, ja sam uživala dok sam se ovako šminkala i mnogo mi se sviđa. Ova pozadina je morala sada da bude ovdje jer imam rozu i plavu, one se nikako ne slažu, ovo je bela, bude crna, bude siva, tako da izvinjavam se ukoliko su ponovo boje ružne, ali sam se trudila da nešto malo pomerim i promenim da ne bude tako. Imala sam neku bitnu stvar da vam kažem i sada sam zaboravila. Nemam pojma, ali eto, ukoliko želite da saznate kako da dođete do ovog make-up looka koji ide iskreno uz svaku odeću koju obučete, uz svaku crnu haljinu, znači uz sve. Ukoliko vam se to dopada i ukoliko želite, znate kako sam ja došla do ovog make-up looka. Nastavite da gledate onda ovaj video. Come stumbling to the ground when Shakespeare bleeds. It's a dangerous fantasy, you set me free. Where are the walls be? Set me free. Where I wanna be, I wanna be. Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no se sube. Odmah ćemo početi, ovo će biti nešto jednostavno kao što ste već vidjeli. I ja ću početi prvo od očiju zato što ćemo stavljati gliter i prosto ne želim ništa da mi se lepi za ten jer znate da ja ne svetom ten. Tako da će sve da mi se zalepi. A kapke pripremam sa Catrice-ovim Liquid Camouflage korektorom i prvo radim jedan pa drugi. Tako da zato stavljam samo na jedno oko. Gdje mi je ogledalce. Uzimam sunđerčić i to utapkavam i vreme mi je za novi Real Technique sunđer. Ovaj je omatorio, realno. Tako. Onda uzimamo kameni puder. Uzimam Rimmelov Stay Matte. I gdje mi je četkica? Aha, evo je. I setujem odmah. Vidjet ćete, ovo se časkom radi iako deluje ono kao kako sada ovo da uradim, ali vidjet ćete, što mi je sad lepši kapak. Kao da je ispeglan. Dobro. Prvo što ću raditi jeste da ću malo samo osenčiti kapak, čisto da mi ne bude prosto prazan, želim malo neku definiciju i za to ću koristiti Milani Soft and Sultry paletu i koristit ću ovu ovdje brown kasto, onako neku hladniju malu nijansu i možda ću je malo pomešati sa ovom ovdje, čisto da dobijem tu malo kao neku toplinu u pregibu. Tako da te dve nijance uzimam na blush ovu 10A ili E četkicu, nikada neću zapamtiti. I idem u pregib. Ovim korakom bukvalno samo želim da osenčim pregib, da mi on malo prosto otvori oko, da ne bude sve onako u jednoj boji. Da bih ovo samo malo utoplila, uzet ću isto Rimmel
Natural bronzer u nijansci 021. I čisto malo da dobijem na toj toplini u pregibu, jer ja ne volim baš nešto hladne nijanse. Ako vidite da mi se negde, da mi negde flekavi senka, to je zato što mi je kapak užasno suv. Znači, ako ste gledali jučerašnji video, ako vas uopšte to zanima, onda znate, a prosto ko ne zna, samo da vam kažem da mi strašno su mi suvi kapci i nikako ne mogu da ih oporavim i zato će ovo sigurno izgledati malo flekavo, ali novogodišnja šminka mora da bude na kanalu. Dobro, mislim da vam je to dovoljno, čisto da imate eto neku boju u pregibu. A onda prelazimo na eyeliner. Što se tiče eyelinera, koristim NYX-ov mat tečni eyeliner. Ovako on izgleda. Sada ću da vam pokažem i četkicu ako neko ne zna kako izgleda. Jako je onako, baš je onako tanak. I možete sa njim da budete precizni. Tako da, eto. Eyeliner izvlačite kao što obično izvlačite eyeliner, s tim što ga nanosite malo deblje jer ćete preko toga nanositi glitere. Ne preko celog, nego videli ste već, ali dakle malo deblje. I ja želim to da bude malo dramatičnije, jel te? Kada ovu gornju liniju spajate sa ovim, sa kapkom, pogledate na dole, idete negde od sredine, pa posle povlačite odavde ka spolju. Otprilike. Ja nakon toga prevlačim na ovu prvu polovinu oka i prosto dodajem tamo gde vidim da mi fali, da mi treba. Ja sam nešto bez daha trenutno, ne znam zašto. E, ja ako uspijem posle i ovaj drugi eyeliner ovako da izvučem, svaka mi čast. Sigurno neću uspjeti, ali nadajmo se. Popunjavam sada ovaj ovde prazni deo. Ja ovaj glitter želim da stavim iznad ovog eyelinera. Zato ću koristiti NYX-ov glitter za lice i telo u broju 05. On je onako zlatan glitter. Ne znam kako se prikazuje na kameri. Nije onako žuto-žuto-zlato, nego već nešto između. I da ga zalepim ću koristiti NYX glitter primer. Znate da obožavam ovu stvarčicu. I ovo vam treba u životu, definitivno. Ovaj glitter primer istiskujem na ruku. Uzimam četkicu za obrve, neku što tanju. Da bi mi bilo lakše, prosto da mi bude što tanja ta linija. A sa drugom četkicom za obrve uzimam glitter. Ne znam kako da vam pokažem. Mada nije ni bitno. Evo ga. Tako on izgleda. Dakle, ja uzimam četkicu i baš onako uzimam malo po malo glitera na ivicu četkice. Ne želite da uzmete mnogo jer će se onda glitter zalepiti svuda ukoliko preterate sa ovim primerom. I ono što ja radim jeste da utapkavam tačno po ivicama ovog, kako se zove, eyelinera. Ne želim da idem previše. Ukoliko spustite mnogo glitter, to možete da prepravite tako što uzmete eyeliner i bukvalno obojite taj glitter i on se ne vidi, ali ukoliko odete previše gore, teško ćete to ispraviti, tako da samo pazite na gornju ivicu. I idem malo po malo, bukvalno, onako mic po mic, neprimetno. Ne nanosim odmah celom dužinom, jer prosto ne znam kako će to da izgleda, nego idem baš malo po malo
I sada prelazim na gliter. I u početku ćemo ovo djelovati neuredno. Da malo da vas približim, čisto da vidite šta radim. Izvinjavam se zbog ovog baš krupnog kadra, ali prosto da vidite možda bolje kako to izgleda. Vraćam se ponovno na glitter primer. Dakle, ne brinite ni ovo ispod što je palo na eyeliner. Ništa, ne brinite do kraja. Znači, tek kada završite sa gliterom, moći ćete da očistite sve to. Idem nazad na primer. I ponovo utapkavam. Mislim da neću ići skroz do kraja, nego do ovdje. Vraćam se ponovo na gliter. I lepim ga. Kao što vidite sad, meni je gliter svuda. Prvo što ću da uradim jeste da ću uzeti neku četkicu za blend i lagano, ali baš lagano, prelaziti preko glitera da sklonim višak. Tako će sav gliter koji nije na primjeru spasti sa našeg oka, a ostaće samo onaj koji je na primjeru. I zato vam kažem, ovo radite onako nežno da ne bi sklonile i sa primjera baš gliter. Dakle, ne treba vam neki pritisak, gliter će da leti samo od sebe. E, ja sam primetila da mi ovdje na početku oka nije lep završetak. Želim da tu bude onako tanko. Tako da ću još malo dodati, a ne mogu da napravim ugao nikakav. Otprilike tako. Vraćam se na gliter. E, takav želim završetak tu. E, slijedi ponovo eyeliner da očistimo ovo o čemu sam vam pričala, gdje nam je previše sišao, jer nikada ne možete da znate dokle tačno želite da idete. Uzimam isti eyeliner i prosto gledam kuda želim da mi ide gliter, a kuda eyeliner. I tu ih prosto razdvajam. Zato vam kažem da je najbitnije da pazite na gornju liniju, ova donja prosto uopšte nije bitna jer može da se popravi. Jer se gliter lagano oboji, ljudi, meni je ovo baš lepo. Nadam se da vidite da nije previše svetlo. Još jedan trik da sklonite šljokice sa lica jeste da uzmete lepljivu traku i onako lagano da utiskujete da se gliter lepi na nju, ali nema veze, pošto je nova godina, možemo i da budemo ovako šljokičasti. Idem da samo časkom uradim ovo drugo oko, da vas ne zadržavam, pa se vraćam da odredimo ten. E, dobro, 15 minuta kasnije, eyelineri mi nisu isti, ali to vam je život, eyeliner vam neće uvijek biti isti. Lice sam pripremila sa Veleda bademovim uljem i preko toga Pantenol plus kremu. I sada možemo da pređemo na puder. Za puder ću koristiti ova dva pudera samo zato što mi ovaj Milani onako taman, dok je ovaj RVB Lab ok, mi je boja, samo ide malo više na roze, tako da, a ovaj ide baš na žućkasto. Tako da će mi biti idealna kombinacija, a generalno, ukoliko uzmete dobru nijansu Milanijevog pudera, Milani pudera, onda vam je on odličan za onako suvlju kožu, mada meni je ok stajao i na masnoj, ali mi se više sviđa kako stoji na suvoj. Mešam sve to na ruci i uzimam onu Inglotovu četkicu TG, 27 TG i onako kružnim pogretima raznosim po koži. I još nešto da htjela vam kažem jeste da ukoliko imate proširene pore, kružni pokreti
četkicom, ali ovakvom četkicom, nekom ređom, odlično popunjavaju pore, ali naravno preko toga morate preći sa sunđerčićem, ali čisto da vam napomenem da ukoliko imate baš proširene pore, probajte sa tim trikom. Jedna devojka mi je rekla da probam da utapkavam puder sa ovom četkicom, međutim, meni i dalje ostaju njene dlačice, onako otisci prosto u puderu, tako da ja volim da baš onako raznesem puder prvo sa ovom četkicom, a onda da pređem na sunđer. Ukoliko vezujete kosu, a izlazite tako uveče, mislim ukoliko je nova godina u pitanju, obavezno puder na vrat i ovamo iza, jer se stvarno vidi razlika. Ako do ovde stavite puder, ovamo se vidi razlika. Mislim, možda to neko ne primećuje, ali ja primećujem. I uši, obavezno uši ne zaboravite, jer uši umeju da nam pocrvene ili su prosto belje od našeg lica. Onda baš izgleda onako upadljivo. Prelazim na sunđer i čisto utapkavam sve u kožu. Prelazimo na korektor. I ja kao uvek koristim Catrice Liquid Camouflage u nijansi 005 Light Natural. Iskreno, meni ovaj korektor mnogo lep, mnogo mi super prekriva. Baš onako lepo prekriva podočnjake. Ja ga ne stavljam nešto mnogo, već ga, mislim, deluje kao da ga stavljam mnogo, ali više ga onako razvučem po ovom delu. Neki što tanji sloj. I to radim ovdje ispod oka, radim malo na bradi i malo niz nos. I ovdje oko nosa volim da stavim. Dobro, na čelo nešto ne volim da stavljam, i onako je veliko. I utapkavamo sve to. Neprestano smanjujem i pojačavam osvjetljenje jer ne znam kako me najbolje vidite. Nadam se da mi je ovo ok. Ono što mi ostane od korektora na sunđeru, to stavim ovdje na središnji dio čela. Tako, mnogo lepo posvetli ovaj korektor i baš lepo onako prekrijem. Prvo što radim jeste da stavljam bronzer i za to ću koristiti Rimmelov Natural Bronzer u nijansi 021 Sunlight. Mat je onako je baš topliji. Želim da budem onako malo više bronzana, ali ne nešto previše, tako da ću se truditi da ne preteram sa ovim. Ovaj bronzer jeste topao, ali ukoliko umete da ga dozirate, skroz lepo izgleda na licu. Tako da ću se ja truditi da ne preteram. Preći ću na rumenilo i za to sam uzela Milani highlighter. Nadam se da će mi biti ok. Ovo je Hypnotic Lights u nijansi 03. Sada ću da vam pokažem. Ne vidi se baš nijansa, ali baš se presijava onako na rozu. Zato sam i došla na ideju da ga stavim kao rumenilo. Jer želim da mi se sijaju jagodice, a ne želim previše rozeg tona, jer ću da stavim karmin crveni. Tako da ne znam koliko ga vidite, samo se bukvalno se presijava na zlatno roze. Otprilike tako, bukvalno nije nešto primetno, ali da, taj neki lep sjaj, nešto mi ispade. Za highlighter koristim L'Oreal paletu u nijansi 01 i koristit ću ove prve dve nijansice. I što se tiče highlightera, želim da ga ima podosta. Tako da. Prvo ću koristiti ovu tamniju, a onda ću na kraju samo na onako vrhove jagodice dodati ovu svetliju. Dodat ću malo konture licu i za to ću koristiti Revolutionov Ultra Bronzer. Ultra Bronze.
ne znam, da li mu je to nijanca ili šta, ali on onako hladniji i meni je to idealna nijansa za tu kao konturu. Uzimam istu četkicu, ali bukvalno je ovako nakoso pozicioniram na lice i dodajem tu kao malo tamniju senku. Utapkavam korektor koji mi se uvukao u borice i stavljam šta je ovo, Rimmel Stay Matte, ovaj kameni puder, čoveče, u nijansi 001 i stavljam ga ovako jednom blending četkicom tu gde mi se uvlači korektor. Da se više ne uvlači. Malo mi je mnogo zlatan ovaj highlighter uživo. Ne znam kako izgleda to na kameri. Pa ću uzeti onaj Inglotov o kom sam vam pričala skoro u nekom videu. Nijanse 152. Ako uopšte išta izvučemo od njega preko svih ovih highlightera koje sam stavila. Da, izvlačimo. Preći ću na donji kapak i za to koristim isto onu Milani paletu. I prvo ću da koristim crnu nijansu u ovoj zadnjoj trećini oka. I to onako baš tanko. Čisto da spojim gore sa ovim eyelinerom. Malo sam vas primakla da vidite bolje. Dakle, samo ovdje u stvari do polovine oka nanosim ovu crnu. Uzimam one dve što sam stavljala u pregib. I lagano blendam ovu nijansu. I nju blendam i na prednji deo. Dakle, skroz na prednji deo oka i povezujem sa ovom crnom. I ovo retko kad radim, ali sada ću raditi. Uzimam Flormarovu belu olovku za oči i stavljam je u vodenu liniju. Ovo je jako nezgodno raditi sa jednom rukom. E dobro, ne želim da ovo bude nešto mnogo belo, čisto želim malo da otvori pogled jer ćemo staviti neke veće trepavice. I vraćamo se na glitter i glitter primer. Sve sa onim istim četkicama radim, da uzmem onu prvu što sam koristila, uglastu za obrve. I nanosim primer ovdje u prvu trećinu oka. Onako široko. Vraćam se na onu četkicu i na gliter. I utapkavam onako neobavezno. Znači ovako neobavezno ga stavljam. Da se sija. I u uglove oka ću staviti onaj Inglotov highlighter koji sam malo predstavljala na lice. Jer se i slaže sa ovim, a i nekako je baš onako dodatno jak vrh. I oči su gotove, obrve su gotove. Obrve sam tamnije iscrtala namjerno. Eto, čisto mi je došlo da budu malo tamnije. Što se tiče trepavica, u pitanju su Sophie's Choice. Slagat ću vas ili barok ili gotik, moram da proverim, uvek mešam ta dva modela jer su onako slična ali opet različita, tako da proverit ću. Prelazimo na usne i koristimo crveni karmin. Ispod ću staviti Flormarovu bordo olovku u nijansi 205, a preko toga Sephora Lip Stain u nijansi 01, jeste. Tako da, time ću dobiti mali ombre look, efekat, kako god želite.
Gotovo, sačekat ću malo da se osuši ovo, pa se vraćam. Evo me, karmice osušio, stavila sam zlatne minđuše, mogla sam da stavim moje zlatno prstenje, zato što je sve zlatno i crveno i tako. Ja se nadam vam se dopada ovaj make-up look. Pišite mi dole u komentarima kako vam se sviđa. Ja bih ovako išla negde za novu godinu i mislim da je idealno ukoliko oblačite prosto nešto svedenije, a želite da istaknete i oči i usne. Tako da, eto, to bi bilo to za ovaj video. Da li sam vam sve rekla? Mislim da jesam. Pravila sam pauzu jer su kučići opet počeli da laju i onda se sve to čuje, nisam mogla da pričam. Tako da, ne sjećam se šta sam zadnji, znači strašno, ne sjećam se šta sam zadnji put rekla, ali dobro, to je bilo to što se tiče ovog videa za danas. Pišite mi kakve želje imate za naredni novogodišnji make-up tutorial, šta želite da vam pokažem, i to je bilo to, mi se vidimo u narednom videu.